nas očekuje treći ciklus projekta reintegracije, znači u prva dva ciklusa mi smo imali 22 korisnika koji su prošli proces samozapošljavanja, preko 30 korisnika koji su prošli proces zapošljavanja kod pozitivnog poslodavca. Očekuje nas poslednji ciklus, okru poslednjeg ciklusa će biti raspisan javni poziv za još 10 grantova za samozapošljavanje i bit će raspisan javni poziv za još 12 lica koja bi potencijalno mogla se zaposle kod poznatog poslodavca, znači na poznatom radnom mestu. Ono što je takođe važno, mi ulazimo trenutno u proces saradnje sa lokalnom samoupravom u razvoju određenih socijalnih inicijativa, odnosno unapređenju socijalnih usluga i to je takođe važna tema, a na neki način definiše neke možda dalje pravce saradnje. Ovde je generalno jako dobra situacija što mi imamo neki ekosistem, što imamo neke, da kažem, strateške odluke, strateške pravce, lokalne akcijne planove i mi smo srećni i zadovoljni što možemo da na određen način doprinesemo realizaciji istih, što finansijski, što logistički, što, da kažem, metodološki i sigurno sam u narednom periodu, pored ovog ciklusa, ćemo nastaviti dalje sa ekonomskom podrškom, ali teže zapošljenim kategorijama, ugroženim grupama, ali da ćemo tu, nadam se, saradnju proširiti na druge, da kažem, životne okolnosti, i što se tiče obrazovanja, i što se tiče stanovanja, i što se tiče različitih socijalnih usluga, kako bi, da kažem, neki društveni sloj kojima je potrebna dodatna podrška da se integriše, svi zajednički bolje integrisali u društvo.